Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novi video nečega. Danas ću da vam kažem da mi je rođendan. Da, rođendan mi je. Rođendan 25. decembra 2005. Pa pošto juče nisam mogao da snimim, kad smo bili drugari svi tu, snimit ću ga sad. Ovo mi se često dešava za moj rođendan, da je se nešto stvarno glupo i tužno. Od uvijek je za rođendan dobio sam vatromet i 4 petarde. Bacio moj brat jednu petardu, sve je bilo normalno, svi ste zadovoljni. Ono puklo je i da meni vatromet. I kako sam puca držamo na vatromet i gledamo nebo, vatromet ide, puh, sve tako. I ima 8 ispaljaja i taj 8. metak, da ga nazovem, se u donjem dijelu zaglavio i tu je pukao. Znači, kako ja držam ovako vatromet, tu mi je unutra pukao. I uganao sam cijelu ruku. I sada mi ništa ne boli, samo mi boli ovaj palac. Yes, like. S njim nisam još pokretljiv. Ovaj klip samo hoću da vam kažem da ako vidite da malo čudnije igram igrice, to je tog palca. I tako. Sada želim da vam pokažem nešto. Evo sam ljudi. Sada hoću vam kažem da ću ja da stavim rođendan u nedelju 27. decembra i tu ću se snimiti klip. Pogledaj mi dalje na popravci. I eto sam mi dalje boli taj prst. Da skinem se jedan košarku. Nego ću da igram neku utakmicu. I tako da, vidite bilo to što se tiče epizode. Hvala što gledali ovaj video. Idem se vrlo uskoro. Pa.